أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah je prihvatio zavjet sinova Israilovih, a između njih bili smo postavili 12 starješina, i Allah je rekao, ja sam s vama. Ako budete molitvu obavljali i milostinju davali, i ako budete u poslanike moje vjerovali, pomagali im i drage volje zajam Allahu davali, sigurno ću preći preko hrđavih postupaka vaših i uvešću vas u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći. A onaj među vama koji ni poslije ovoga ne bude vjerovao, s pravog puta je skrenuo.